Mini centralama se protivim, jer reke i prirodu gotivim. Ljudi, nemojte da ste kukavice neke. Dođite na protest da zaštitimo reke. Jer kada nam u reci unište faunu i floru, ribe ćete videti samo na slici i moru. Zato mislite o svoji deci. Života mora da bude u reci. Dođi na protest, Pionirski park, subota, 21. septembar, u 16 sati. Dođi, tvoja reka te čeka. Za tvoju i sve naše reke. 21. septembar, Pionirski park u 16 sati. Dođite da ih ne damo. Šerujte ovaj poziv kao i obično. Nema opravdanja. Dođite lično.